Olivera Popović sa nama ovoga jutra. Sad ne znam da li znate, ali Udruženje poslovnih žena Srbije 25. aprila obeležava Međunarodni dan devojčica u saradnji sa projektom Profesionalna orijentacija na prelasku u srednju školu koju realizuje GIZ, a finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj. Ali više o svemu tome, kao što sam rekla, moje gošće ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Vi ste televizija koja uvek proprati ovakve manifestacije. Ovo je drugi put ovako organizovano, ali već treći put Udruženje poslovnih žena Srbije obeležava Dan devojčice koji se dešava svake četvrte nedelje u aprilu mesecu, u četvrtak. I to je manifestacija koja ima za cilj da devojčice upozna sa netipičnim zanimanjima za devojčice, da ih odvede u preduzeća i da upozna ih sa menadžerkama i vlasnicama tih preduzeća koje su uspele da u takvim nekim profesijama obezbede i naprave velike firme. Nekako je interesantno da nije vezano samo za Beograd, već za celu Srbiju i da u istom danu 20 gradova u Srbiji učešće uzelo više od 70 preduzeća i oko 500 devojčica. Jeste, to su i rezultati od prošle godine. Mi očekujemo da ove godine ih i prevaziđemo. I ono što je jako lepo u odnosu na prošlu godinu, to je da je prosto kao vatra se širi ta ideja i da se to potpuno raširilo kroz Srbiju, tako da u ovom momentu čak i nemamo tačne rezultate, tek posle sutrašnjeg dana ćemo znati ukoliko je, ali već preko 20 gradova. Ono što mene zaintrigiralo uopšte za ovu priču jeste ideja da jednostavno ne podležemo stereotipima, već lična interesovanja, talente, da iskažu da prosto vide sebe u nekim budućim profesijama. To je poenta, čini mi se. To jeste poenta i to ne može drugačije da se dovrši, osim da od devojčice i na licu mesta upoznaju osobe koje takvo zanimanje i obavljaju. Ono što smo prošle godine videli kroz upitnike koje su devojčice popunjavale, to je da su bile iznenađene ljubaznošću i predusretljivošću tih žena da ih upoznaju sa tim svetom rada i sa njihovim zanimanjima i da su se potpuno poistovetile sa njima. Znači, jedan od ciljeva je bio takođe i da one dobiju neki svoj uzor kod tih žena, jer nije sigurno svejedno kada vi vidite jednu doteranu, pametnu i uspešnu ženu na nekom rukovodećem mestu ili samo kada slušate da tako nešto postoji. Zbog toga smo čak dobili takve rezultate da 89% devojčica je izgovorilo da bi želela da bude kao što su te žene. Što je veliki uspeh, svakako, a čak više od polovine njih je reklo da bi žele da budu direktorke, što je takođe jedan od rezultata. Evo vidimo mi neke od njih, to su fotografije upravo sa prošlogodišnjeg. Da, to su fotografije od prošle godine. Ove godine očekujemo da ćemo imati još više ovako lepih fotografija i sigurno ćemo sa zadovoljstvom nastaviti da ovu manifestaciju održavamo svake godine. Inače, od aprila 2001. godine u Nemačkoj prvi put je obeležen Dan devojčica, to je sad postala tradicija kod nas. Očekujemo rezultate, već tamo negde u maju ćemo imati detaljne informacije o ovogodišnjem jeste. Učestvujem kako će to izgledati, pričat ćemo o tome već posle prvomajskih praznika, a ja ću samo napomenuti da imate i svoju Facebook stranicu za sve informacije, je li tako? Jeste i YouTube kanal sa snimcima od prošle godine. Hvala mnogo još jednom. Olivera Popović bila sa nama ovoga jutra, potpredsednica Udruženja Žena Srbije, a mi, poslanik Žena Srbije, a mi sada rečnik bankarstva.